Tuning okupljanja su događaji na kojima se okupljaju ljubitelji automobila koji su modifikovali svoja vozila kako bi poboljšali njihov izgled, performanse ili zvuk. Ovi događaji su prilika za razmenu iskustava, saveta i ideja, kao i za zabavu i druženje. Okupljanje se obično organizuje na javnim parkinzima, u industrijskim zonama ili drugim mestima gde neće ometati saobraćaj ili stanovništvo. Jedno, da kažemo, neformalno tuning okupljanje održalo se u večernjim satima na parkingu ispred akvaparka u Jagodini uz veliki broj okupljenih ljubitelja dorađenih četvorotočkaša. Večeras je jedan neformalni skup tunera u Jagodini. Kako ste došli na ideju za ovakvu organizaciju? Pa eto, malo da se družimo, da se vidimo sa nekim starim društvom što nismo skoro se vidjeli ovde u Jagodini. Čisto malo druženje, malo razmena neke ideja, nekih... Veliki broj ljudi okupio se, odazvao se vašem pozivu. Pa da, jeste, došli smo do ideje da se malo skupimo, što se kaže neplanirano. Nismo se nadali o velikom broju auta, ali dobro, eto, ima nekih 80-90 auta je trenutno na izloženo ovde. Da kažemo, to su uglavnom automobili iz Jagodine i neke bliže okoline. Pa ima automobili iz Kruševca, Smedereva, Smederevske Palanke, Kragujevca, Paraćina, Ćuprije. S obzirom da ste vi organizovali taj prvi skup u Jagodini, da li se planira neki novi skup? Planiramo iduće godine malo to ozbiljnije, da bude malo i takmičenje nekog, da ima malo i pehari i malo u većem broju, što se kaže, malo ozbiljnije da bude. Biće dosta, iz dosta gradova će doći, nadam se da će doći iz susjednih zemalja koji su se graniče sa nama, sa Srbijom i tako. Ljubitelja automobila ima puno, a vidim da ima i puno šetača kojima je ovo zanimljivo da pogledaju. Ima dosta i dece, ima dosta i starijeg naroda. Zadovoljni smo, što se kaže. Veliki broj zanimljivih vozila našao se na večerašnjem druženju koje je proteklo u odličnoj atmosferi. Ti si jedan od organizatora ovog skupa? Da, ja sam jednih od organizatora. Došli smo nas par drugara, došli na ideju, eto, čisto malo da se skupimo neki skup. Čisto druženje, razmjenjivanje mišljenja. Nismo iskreno se očekivali ovakvom odazivu i stvarno smo zadovoljni odzivu kola koji su došli i ljubitelji automobilima. Da li se vi često družite ovako, neformalno? Pa neformalno se družimo često, idemo po skupovima, idemo po raznim gradovima, na raznim takmičenjima. Trenutno je ovo samo čisto druženje, a sledeće godine planiramo nešto ozbiljnije, neko takmičenje, vidjet ćemo u dogovoru sa lokalnom samoupravom da nam malo pomognu što se tiče finansijskih pehara, da nam organizuju neki prostor, vidjet ćemo još za sledeću godinu nešto ozbiljnije da bude. Reci mi, koji ti auto posjeduješ? Ja posjedujem ovaj auto iza mene, Audi A4 B6 2400 kubika. Kaže nam nešto više o njemu, šta si sve radio na njemu? Taj auto je pretrpeo dosta nekih prepravka od samog interijera, samog eksterijera. U auto je uloženo dosta novca, već 3-4 godine se radi i sve zavisi od financije, kako dozvoljavaju financije, tako se nešto radi na auto. Non stop se unapređuje? Pa da, sve da bude bolje, da bude lepši, privlačniji, to je to. Želja ovih momaka da u gradu na Belici organizuju jedan veliki takmičarski skup moraće da sačeka sledeću godinu, kada bi njihovi planovi mogli da se ostvare. Na zadovoljstvo ljubitelja dorađenih automobila, kojih je zaista mnogo, što jednim ovakvim okupljanjem i potvrđuju.